Zdravo, ja sam Daša Spasojević, ja sam arhitekta. Trenutno živim u Beogradu, a poslednjih nekoliko godina sam provela u Holandiji, Belgiji i Velikoj Britaniji, gde sam se bavila različitim istraživanjima sociologije i politike u oblasti arhitekture. U poslednjih nekoliko godina bavila sam se različitim istraživanjima, najviše o tome šta arhitektura i dizajn, šta su sada, šta bi trebalo da budu i kako će ovaj naš svet da se razvija u nekoliko sledećih godina, pošto postajemo sve brojniji i sve stariji i sve više zagađeni. I možda bih izdvojila istraživanje koje sam poslednje radila na Univerzitetu u Nottinghamu, gde sam radila sa ljudima, zaposlenima, profesorima koji rade na departmanu za arhitekturu i pomagala sam im da ono što oni rade sa studentima, da nekako sve to primene na konkretne društvene kontekste, dakle u nekim određenim susedstvima, tako da bi mogli pozitivno da utiču na razvoj tih susedstava. Uskoro završavam svoj sajt na kom ćete moći da pročitate više o ovom i drugim istraživanjima kojima sam se bavila. Ja obično kažem da se ja bavim arhitekturom i da nisam baš neki tipičan arhitekta, zato što ja ne mogu da kažem da iza sebe imam neku građevinu ili interijer. I zapravo se uvek pitam i istražujem šta su to arhitektura i dizajn i da li oni moraju da budu vezani za materijalno i da budu svrha sami sebi. Ja ne mislim da je to slučaj i mislim da u arhitekturi i dizajnu postoji nešto mnogo više od toga. I ono što mene tu najviše zanima je šta oni znači za međuljudske odnose i kako oni mogu da utiču na komunikaciju, na naš pogled na svet, kako tehnologija, nauka i umetnost mogu da promene način na koji mi vidimo svet oko sebe. Na jednoj od prvih radionica imali smo zadatak da izaberemo neku od fotografija koja nama ilustruje ovaj proces i ja sam izabrala ovu. I za mene to znači ovaj odnos, posmatranje tog mog mentora i njegovog načina ili njenog načina razmišljanja i pogleda na svet, kao i praćenje, odnosno neki feedback, neku povratnu informaciju koju ja mogu da dobijem od svog mentora vezano za neka moja pitanja. Moj mentor je Iva Čukić, ona je članica kolektiva Ministarstva prostora i arhitekta i zaista uživam u procesu sa Ivom zato što, pored toga što je moj mentor i što možemo da razgovaramo o poslovnim temama, da kažem, pronašla sam i prijatelja u njoj. A imala sam i tu sreću da mi ko-mentor bude Tony O'Brien, koji je bivši direktor British Councila za Zapadni Balkan i razgovori sa njim su zaista nešto neprocenjivo. Ja sam se često pitala da li je moj život vredan, a zapravo sam od Tonija naučila da je pitanje koje treba da postavite sebi kako da pronađem vrednost u onome što radim. I još bih dodala da sam tu i otvorena za bilo kakva pitanja, tako da možete da me kontaktirate u bilo kom trenutku za bilo kakav razgovor.